Želim svim pravoslavnim vernicima koji slave da čestitam Badnje veče i sutrašnji praznik Božić. Kao što vidite, ovde je zaista lepo u crkvi, ako je minus 10 napolju, nikome nije hladno, prepuno je ljudi, što je dokaz da zaista se ljudi okupljaju oko crkve i da se ponovo vraćaju podrišnoj vrednosti na ono mesto na koje jeste i treba da bude. Želim im mir, zdravlje u 2017. godini, da lepo proslave Božić i mir Božih Hrista se rodi. To je najveća čast. Evo, napolju je hladno, nama je toplo oko srca, jedno veče ovako ovde u pravoslavnom hramu i drago mi je da ja kao direktor vodovoda mogu da budem ovde, da ćemo da sedem se ovde kolačar, da ćemo da kolačar. Sutra ćemo to predati sledećem kolačaru i eto, nastavljamo ovu lepu tradiciju, a firma na čijem sam ja celo samo se trudi da bude deo života ovog grada.